Bila je odlična žurka. Bila je odlična žurka. Ja sam više čovjek, ali bila priznajem. Marko, svaka čast za te. Pozdravi mi, pozdravi mi Kizu puno, ako se čuješ s njim. Vidimo, dođite ponovo. Dobro je, bilo je rock'n'rolla, svega ispoštovao se. Daj da kupim te Red Bullove, šta će mi novice? Ej. Druže, daj još red, tri Red Bulla, da. Tri Red Bulla, da, jedan, dva, tri. Koliko ima Red Bullova tu? Evo, ovdje ima još 400 dinara. Ili 500. Izvoli prebroj. Daj te Red Bullove, ja to ne pijem, ali gostiju ima uvek. 500, jel ima 5 komada? Daj 5 komada. E sad, ko je to mom? Ko mi treba? Daj kesu jednu. A ja, ovo je meso, ovo, to je to, a? Može ova kesa de, ovamo? Daj, ako može. Ona tamo ili još. Dobro, nema veze. A možda je dečko za čašu? Nešto još sam trebao. Da, daj mi par čaša ti. E, hvala. E, nema na čemu. A čije je ovo? Može. Dobro da niko nije vidio onaj viski što sam malo pre kupio. Viktorija, to je moja hrana, čisto da znaš. Čisto da znaš, samo mi je vrati, da. Ali su mi tamo odneli moje. Ne, ovo je moje, tvoje su odneli. To samo, to je moje, tu stojalo. Moje su odneli? Odneli. A naočare njene su. Šta će mi tvoja hrana? Pa otkud ja znam šta će ti, vidim neko tebe. Da mi ruke. Vidim neko. Kaže, Viktorija, šta će mi tvoja hrana, pa uzela si je. Tanja ga će nositi, to je tvoja. Izbaci me! Ajde, ajde. Čugujem brzo, da izlazi da. Moram sad da idem da spavam. Jer ima neko paljač možda. Puši bi se, inšli. Moram sad da idem da spavam svakako, jer ću umrti ako ne spavam ja. Ako ne budem spavala, umrat ću ja. Ako... Ajmo, žuta! Ne mogu sad, ne mogu da funkcionim. Gregor McKenzie živi. Gregore! Zar ne vidiš da gorim? Gregore! Idi napolje! Gregore! Zar ne vidiš? Greške bi da platim. Živeću umereno, reci se. Oprosteno! Pa kaže, nemam, naopako živim, kako da se smirim. Bolje mi je, bolje mi je. Jeee, otkad lutam, otkad ti je, kao da te bilo nije. Šta će obezbeđenje? Hvala Bogu, bolje je. E, bolje rećete da nam otključaju pub. Pošto nemaju neki da spavaju, jer su mokri krevet. Lako zaboravljam dane, se uvrede i rane. A dignu da razvaljam, pa boću onda reagovati. Uvrede i rane. Ajde, razvaljamo! Ko je unutri? Ajde, vi ste sad prije najgledali. Pa, vama lakše nego meni. Alo! I pa razvali pub. Da bi osutim na zvanje. Zorana! Ajde, razvaljamo pub. Da li ja to ludim, sve mi je pred očima belo! E, ti prošli što nije smaraka, jesi ti normalan? Evi, doneli smo mi. Si gladna? Ajde, uzmi. Uzmi. Uzmi ovdje s nama, ajde. Njanj, kako ono drugo, ajde. Ajde, uzmi. Ovo su krmenadle i ovo. Uzmi. To sam uspela jedino. O toliko para, jedino sam to uspela da... Sačuvam. Sve sam ti vratio, samo 1000 dinara. Ma dobro, bre, Marko. Da mi nisi vratio ništa, druže moj. Pa ti misliš da je meni... Pa naravno da nije, nego, otko znamo. Jedino... Šta otko znaš, samo da te klepim sada. Meni kad treba... Alo, bre, Marko. Pa, naš najveći problem, moj inače najveći problem u životu je što imam mnogo. Imam mnogo. Ja znam da bi ti meni uvek dao i da mi ne duguješ i da ne... O tome, znači, nemoj da misliš. Da. Znači, ja tebi dam...
Hoćeš ti malo, uzmi. Ajde. Nemoj da ona, nemoj. Ona! Što nema? Ona! Uzmi. Uu, vidi, ova kobasica ko stvorena za mene i ovaj hlebić ko stvorena za mene. Uzmi. Jedino sam to toliko para sačuvala. Jebem li mu u život. Neka sam. Nek ide sve. Bilo je dobro, bilo je divno za rođendan, jel da? Vidiš da moj rođendan je bio najbolja žurka. Tebe nisam ni video. Jedna od boljih, a i bio je roštilj. Kje ti mi skulirao kad je bila farka? Gde sam ja? Ne. A i bio je roštilj. Džehverovići su me razočarali. Oni meni otimaju piće sa mog stola. To je najveći klošarluk koji postoji. Da. Znači, tu nema priče. Ako meni uzmeš piće sa stola, ti si najveći klošar na svetu. A ko ti je uzmeo čarape? Džehverovići. I kao šalili smo se, šalili. Alo, ovde nema šale. Pa dobro. Ne možeš da mi uzmeš piće sa stola. Marko, prerastao si ti to. Ne, naravno da nisam prerastao. Uvijek bio kavaljer i davao si. Ne, naravno da ću dati 600.000 puta. Znam što mi pričaš. Isto to što meni kad se uvijek... Ja sam svima dao i uvijek ću dati. Ali ne možeš da mi uzmeš piće sa stola nikad. To je najveći klošarluk koji postoji. To ne dolazi u obzir. Da se uzima piće sa stola. Ljudima, znaš, ideš i kao piješ, što stigneš. To nema... Imaš ovo krmenade, podelite. I Milan je imao problem, isto s njima. Dovedi Milana, evo. Dovedi Milana, pitaj ga. Pitaću ga. Je li imao večeras problem? Pa nemoj me zezaš, jebote. Nemoš to da se radi, alo ljudi, pa nismo stok. Dragana. Nismo tolka stok. Markić, ti si moj divan druž. Na Draganu. Znam kada tebe voli. Ne. Ali, znaš za ono što ti, što... Nema za što... Znaš. Nada da. Postoji neko... I dalje se nabije vokal u zadruzi. Što nas razlikuje od životinja... A jeste, to su pravi. Što je to? Evo, pitaj Milana. Ja s Milanom sam u lošim odnosima. Pitaj ga. On je imao problem s njima. Isto, večeras. Isto. I strano zna. Utaću ga sutra, neću sada. Otimačina je najmanji problem. Ma pa... Ako ko može da otme, ja to mogu da uradim, kako god hoće. Od svih? Ali više mi je to dosadilo, više mi to nije interesantno. Znaš, i prošla fora, aj zdravo. Idemo dalje, razumeš? Sram ih bilo. Eto, to je to. Kod mene su izgubili maksimalno poštovanje za ceo reality do kraja. Kod mene su izgubili ime. Znači, stoka. Sram ih bilo. Meni će da uzmem piće sa stola. Roštilj je bio... Da, bilo je super, ja sam očekala da biće danas moan bulet. Ja odišu samo da podignem... Uvidjela sam da će dati roštilj. Da podignem pare, oni bi digli piće sa stola. Mislim, mi smo toliko gladni, ali ipak roštilj... Evo, dođi. Milane, dođi, dođi. A, ajde. Evo, zovite Marko, dođi. Dođi. Da, dođi. Šta treba? Dođi. Nisam gladan. Ko ti je uzao piće večera sa stola? Tebi. Meni? Da. Uzao neko piće sa stola? Da. Pa Teodora. Teodora? Eto. O čemu pričam? Pa ne, ali ona je mislila da... E, za malo, ja i Anđelo, za malo se pobijemo zbog toga. Ne, ona je uzela tvoje viski. Pa si ti zbog toga napao? Da. Ali ona je moje pivo bilo uzela misleći da je njeno. Naravno pa. A njoj Janjuš ukrao pivo. Nemoj misleći da je njeno, čoveče. Znači, ona ide i otima svima redom, brate. Znači, nemoj misleći da je njeno. Znači, naše staje ljudski, ne, ne. Znači... Moje nije uzela. Mislim, uzela je, ali vratila. I meni je vratila, ali znaš kako me briga što mi je vratila. Što mi nije uzela Sanja, što mi nije uzela Kija, što mi nije uzela Ana. Razumem. Kao što svane, tvoje liza će mirane. Pa što, toliko para, ej, samo sam to uspela. Evo, si ludi. Sam pevačica. Znaš da tebe tvoja drugarica? E, alo, ja se ježim od takve stvari. Ne, ma ne. Ježim. Pre nego što svane, tvoje liza će mirane. Pravi šta god, ide u pravu, ja sam izgleda. Ma boli. Zato te se i zapravo... Se nosi u pizdu materiju i ona i svi. On je šupak, pa je šupak. Pršu pičku mater, da jebe mater Džekverovićima svima. Pusti se, ludako, spavaj. Pa ne, neću se opustiti. Prdej se, nemoj da... Pa ne, ne. Koji ti meni kad kažeš, pusti se, prdej se. A što mi ti nisi ukrao čašu viskija, što? Ja da sam ti ukrao, ti mi reč ne bi rekao. Pa naravno ti ne bi rekao, brate. Ali ne bi ti imi palom, nisam video, jebe, se lud.
Ja da sam ti uzeo, ja bih ti rekao daj gutu, ti bih rekao uzmi. Bole me, znači, mi... Pitaš i dam ti, razumeš? Normalno. A ne da skačeš na mene i tu treba se bijem s tobom. Normalno, nisam vidiš što. Složila sam cijelu šminku, složila garderober. Lošalu. Ne, služaj, najveća stoka u Zadruzi su Džehverovići, realno. Peri možda sa netu, ali za će mi rane. Odakle ti je ovo? Niko nije ovo. Lijepo je, dano mi je. Karakonđo. 15.000 sam podelio, da sam živ i zdrav. Ana i ja, to je kratke. Kurac od ovca. Pa tebi je bigako, što spavaš ovdje? Što spavaš? Ja sam bila tamo, Marko. Ne, tebi. Marko, gdje si pio? Ti mi se ne obraćaj, ne, ti si došla kad sam najbio najagresivniji na svetu, stvarno. Pišu ti vidjela da se okej. Tražila panik, pišu ti vidjela da se okej. Pa okej sam, ne. On sam vidjela drži butke, ali nisam tali prizor, kako to mi pa nekajem se sada. Dakle, butke, bre. Dakle, novca. Ne, 15.000 sam podelio. A butke? Marko, što si pio? Nisi zima dao, većini. Daj mi za nadogradnju vratiti. Vjeroj si me razočarali, nek se nosi u pizdu materinu, vrši. Nemam pojma. To su govna. To su najveća govna. Govna u Zadruzi koja postoje. Ne, što je ovo gore, gde ide? Ne, to je ovako, ide, ali se... A gore, gde ne ide na gore? A ide ovde kao pojma. Ha, pojma. Ne, ona je mačka. Ona ima naj... Ne, ona je... Otvori dušu. Da. Isplači se, otvori dušu, ženi koja te vovadi fare. Ne, pa ne, ali ja sam još u... Da, ajde, molim te, lesi tu i čuti. Nemoj da se kačeš kao nesrava, ti isto nisi normalna. Džekva, nema potrebe. Pa zato što nisam normalna. Ajde, spavaj. Zgadila si da legneš i da spavaj. Vredne žene. Ali plesave, znam da budemo plesave. Nema potrebe, to plesava ostavi. Nema veze. Koji deci, bre, to tri kapi, bre. Pa za tri kapi, šta je problem? Čuci, ajde. Neka ga sa kijom, za bolji nije. Što dobro je kija, za izbjegavanje. Nemojte vi jebati, iskulirajte. Daj, bre, volim te, bre. Što mu propasti neko veče, bre. Pa baš zato neko hoće da... Pa znaš da ti ispraviš to da bude idealno veče. Nemoj zajebavati. Meni je prelepo. Moja budala. O, ja sam ubio, sve je bilo top. Lepo se promenio. Mesto sam ga napušio prvi put koncem zbog Manuela kad sam ga vidio. Jebem ga usta, smrljiva, odvratna. Pička, on priča o nekom kriminalu, nekim sudovima. Jebem te, usta te, jebem. Ti ga nabijem. Ja budala. Može, može, Bogu, može. Jednog od najboljih drugara mi spalio, ja kao blame tu s njim. I ja sam debilčina, jebo me, pas me, jebo. Daj, bre, ljudi, pošto... Tu gade jedan, kome ste od imao otkada? A ti si došla kad sam najgori bio tamo, znaš. Šta pa ni... Kad me napadela hijene, što nisi stala u moju odbranu? Došla do tebe i pitala ti si kje, ti kao rrrr i pobeg. Kada ću ja da bijem nekog, tako su došli, ono, znaš, kada ću ja, kada sam ja agresivan, bore me kurac, ja neću ja bijem nikog. Jako ću ja bijem nekog, ja ga sačekam na polju na keca, aj čao. Para. Kada su pare? Šta klas. Sram te bilo. Koji? Hoćeš pare? Iskoči se. Dođi pare. Otvori dušu. Ajde, sad ti peo. Dođi, ajde. Ajde, reci. Ne, šalio sam se, ne, ništa. A ne, ja samo da ti ispuštuju da ti kažem Marko, bio si se večeraj. Ne, ti si me razočarala isto. Ajde, idi tamo, Džekverović ima tamo blizu njega. Ja ću idem negdje iznuću. E, majko, Bože. Ne ste živi. Da, i ovaj, kad ćemo da se kockamo ti ja? Gran Casino ili Avala? Pa, budu i Avala ovdje, samo Gran Casino. Šta ti vas? 15.000 sam podelio. Neksi. Neksi. Da ja nisam dobio ovako žurka, ne bi uopšte imala... Smisla. Ne. Ne bi bilo alkohola. Ne bi bilo... Ne bi bilo alkohola. Stvarno, nisam normalan. Ne, stvarno treba da prestanem da delim. Majke mi moj. Pa da daš meni. Dobro, tebi svakako da, nego večeras, viš. Večeras sam napravio propust. Viš kako sam ja, vidiš kako sam mi dao za kosu, ja sam sačuvala i sačuvala sam za hranu. A dobro, tebi dao prošle nedelje, opet sam ispao i korektan i prema tebi. Naravno da jesi, ja sam sačuvala to za hranu. Nisam ništa radila s kosom. Na najmanji problem. Ne, ja sam... Isplači se, otvori dušu. Ja sam Saški dao 3000 večeras. Pitala me da hoće nešto da pijem, ali nisam mogla više. Popila sam jedno i popivo, ne mogu. Sve to ima ono nešto svoje. Puno stomaka.
Ako nešto mora, ako moraš kosu da ofarbaš, znači završit ćemo. Moram. Moram? Da. Farbanje, a? Da. 90, a? Ma naći ćemo ti, ajde, sad ću sa Saškom završiti. Saška gotivi tebi? Ja gotim Sašku. Pa da. Baš gotim od početka. Isplači se, otvori dušu, ženu koje, ženi koje da... Tako da. E, može ova kamera se skloni samo tamo da snima. Evo, snima njega, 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 brku, brku. Mladost nam je sada širila krila. Param, param. Takav sam ja. Isplači se, otvori dušu. Ženi koja ne volela. Bote, mene jednom kad razočaraju, mene to ubode u srce, mene to ovako, kad mi nožem ovako sečeš po stomaku. To to rade ljudi. Kako da se smirim? Ćao, no. Ovo je moje. Vidim ću umereno, reci sve je okružno. Živeću umereno, malo sutra, malo sutra, malo sutra. Živeću... Smiluje me Jarsa. Slušaj, slušaj, vidi me gužvu čitavu. Pa što neko nije došao po mene, ja ovde ležim, pičku materinu. Nije došao bre, Jarsa, kaže, daj bre, smiri se bre, kaže ti si super ljer. Pa šta ti treba to bre, molim te bre. Bulat mi kaže isto, smiri se bre. Pa naravno, grota žurku da kvarimo. Za tri kapi, ali nema veze, on se pokazao. Ja bih poklonila tri kapi, razumeš? Još devojci je, evo ti. Nema. Hajde samo ja uzu da, pa da mi je prikenju. Pa nema. Nema ništa. Nema majke. Znaš ko ima možda čaj? Dragica, možda. Ostalo za ovoga. Malo duni, ispali to je mnogo. Malo, samo duni. Ja vas sve volim mnogo. Vi ste divni ljudi. Sve vas volim, vi ste divni ljudi. Vi ste dobri ljudi. Bezobrazni si ti, ti bio bezobrazni če jedan. Jebi ga, ja nisam. Napustila sam. Šta? Pa žurku. Ma ja sam sedio, ono, zamišljam i... Malo sam se izigrala i došla sam ti kući. Jao, što mi lepo. Ali da sam bila tamo, da sam videla ovu gužvu, bilo bi svašta. Pa koja gužva, bre? Daj bre, šta je s vama, bre? Sve normalni. Overeno! Kakva gužva? Pa kaži, da je bila gužva. Sve je full, samo ću da objasnim sutra ko je Marko Miljković, što sam čutio da sam. Daj bre, ajde, pa ti bre, ću ti bre budala. Važno? A? Da. Imam. Reci se oprošteno. Naopako živi. Kako da se smiri? Jo, majko. Ljubim brzo. Ajmo, Tomi. Ljubim. Ljubim da mi gaziš japanke. Ljubim da se nasmija. Skine život. Kako ste popili u pičku vate? Kako sam popila? A? Da. Ne znam. Pa dva piva nisi više. Pa tri. Pa šta je to? Očigledno nešto je. A što smo se posvijezeli, ona je ja goco. I to? Ja uz ovako da je podignem i ona kao... Gaći bi se si vidjela. Smiri se malo kao. Juzo da ljutnja ove! A ovdje se prestoči pred 5 miliona ljudi, a meni kao gaće mi se vide. Pa ga... Pogledaj ovo, molim te. Gledaj kad podigneš. Ujebote, a ovdje se prestočiš u garderoberu.